I počnemo od mojim igričnim Perus i ljudi, danas ćemo igrati u Minecraft, a igrat ćemo na serveru Buildcraft. IP sam vam dao već u prošlim mojim klipovima gdje sam se zvao Shadowtime, pa možete da ih posjetite i da igrate. Jer trenutno IP imam, ali što Survival Games 4. Ne Cloud 9, Survival Games 4. Survival Games 4. Ovo je dobro. I trenutno igrat ćemo na serveru, da to sam već rekao. Pokušao sam da snimim epizodu, ali odjednom se nešto desilo i onda moram opet da snimim. Ovo mi je tak druga epizoda iz pokušaja drugog. Tako da probamo i vidimo se kad počne. Zapravo početi začeti Discord. Dobro, vidimo se kad krene igra. Da li ti mene zezaš? Meni neće da pravi. I nastavljamo, ja sam već na početku imao Iron Sword. Tako da počinjem da snimam, ali opet nešto je telo, nešto me zeza. I lik je moćna haker, pošto vidim ja sam, jer ima speed brz. Ajmo druže, ajmo, opa bato, opa, idemo. Eto ga, dobro je to što traži. Bilo čudo pobedio sam ga. I ja naravno neću imati. O, zapravo imam jedno i dosta. To je čudo. Ali da nisam imao Iron Sword, možda da čekam crkvu. Tako. Meni stvarno treba onaj tamo lik. Ja ne znam kako ću da ga napadamo, možda ima i Sword lik. Ili moć. Stvarno ne vidim. Štim. Ah, sam ga zeznao, ja. Nema tu kod mene, ja killam dok imam. Kad nemam, onda killam. I ovu partiju sam crkao. Crkao sam. Vidi. Fakta, brzo. Jedi. Ovo je postalo napeto. Ali kao što svi znate, Majah ili Mitus, imam Optifine. Jo, ima Sword. Oj, gas, ne. Apa, zapalio se lik, kako je glup. Ne. Crkao sam, on ne gori. What? A dobro, ajde, tako sam dobro počeo. Ne, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ajmo. I konačno sam našao igru posle toliko dugo vremena. I čekamo da počne. I krećemo za 5 sekundi. 4, 3, 2, 1, 0. Krećemo, djeco. Mapa je Fire. Ako možda nećete poznamo, moja tekstura je malo zeznuta. Nije zeznuta zapravo. Već je takav blok. Da li to niko se ne kreće? Ovo je krećko se. Inače ja ne znam ovdje nikakav chest da ima. To je jedina mapa bilo koja je bila koju nekako, a ne po nekako. Bilo nekako poznajem. I ja mislim da ja neću imati ništa. Definitivno ću da umrem. Da ne kažem drugo. Tako je, daj mi svoj. Ajde špravim stik. Mislim, šta stik može da uradi. Dobra, bar se nešto naši. I tu je još jedan chest. Oh my god, daj. Da li ti imaš to? Assassination. Ti to imaš hole. Daj me da bačka.
Wow, ja mogu ladno da ti dođem. Dobro ti daš, halo, come over here. Wow. Halo, Muda mi. Dođi. Dođi. Crazy YouTube, come on. I know you want to get naked. What's that? You gonna die. Crazy pig. Mogu da gledam. Dečko. Jak to jem? Ej, jak tam si. Gledajte tam bolje. Ne znam da li je to dobra ideja. Ali evo, ja ću lepo da se sklonim po strani. Tu, super. Ovo je ladna elektrana, wow. Žicara. Ovdje ima čest. Gdje? Dobio sam. Super. Pa nisam ja luda, ja tumujem. Tako je, samo raditi. Nema reći da spustio. Pa nije postavio čujem da jako djelanina ide, znači blizu je nekod umro, kažem crtko. Ali već kad sam rekao, nema šta da se rečne. Idemo da vidimo šta ima ovaj čestić. Još kad bi mogli postići. Malo debeo. Da postižemo malo, da vidimo šta bolje ima. Jer od osoba ne znam što da radim. Pa uzmem da klipić. Baci ovo, samo ne možda radiš nešto loše. Samo što bi mogli dobijem 2 erana, pošto ovaj dijamantski mač ne može se napraviti. Bi možda premogla, pa sad ukinula. Ali ne znam da li uopšte miri rade na ovom Guildcraft. Bog te, zaboravio sam sam. Inače, pošto ja više ni ne snimam sa drugom, Milanom. Mislim, ne da ne snimam, nego na Skype-u sam mu poslao zahtjev, jer kao što svi, svi. Bio sam hakovan, naravno. I možda je nešto od videa obrisano. Tako da, to je loše. Ali inače, vratio sam sve. Hakovan sam bio, ali vratio sam. I idemo onom tamo pravcu. Vidimo nekog. Dobro je, stojim i skoro na 60 FPS, 57, 58. Da, tik to. Inače, kako ste vi? Ja sam dobro. Ne znam ja koliko snimam, ali očigledno će biti iz 2 epizode. Valjda. Mislim, ne bi voleo bi završim, ali ima ih 18. Znači, definitivno će biti 2 epizode. I možda me nećete čuti, a kako treba? Možda ću trebati da snimim ovaj klip 2 puta. Jer mi mikrofon ne radi. Nigga. I am not here. Nigga. Evo ga ovdje imam čistić. I nije pokupljen. Tak, je pokupljen. Vrurot. A kako ne mogu. Inače, šetam s ovim putem zato što ovdje uglavnom ima ljudi. Ne idem u šumu jer treba posao da tražim.